Благодарам. Почитуван председателе Вучич, хвала вам. Почитуван премиер Рама, почитувани медиуми, почитувани граѓани. Poštovani predsjedniče Vlade Rama, predstavnici medija, dragi građani, regionalna saradnja jeste mudar izbor, regionalna saradnja jeste pravi izbor i regionalna saradnja jeste evropski izbor. Nema, mislim, dilemi ako od jedna strana imame opcija... Mislim da nema nikakve dileme kada ste suočeni sa tim da s jedne strane da pravite neki problem ili da imate s druge strane opciju da nalazite rešenja i da pravite za sebe bolju budućnost. Mislim da je značaj koji vlada Severne Makedonije pridaje regionalnoj saradnji inicijativi Otvoreni Balkan jeste istaknut činjenicom da sam ja danas ovde u Beogradu i zahvaljujem vam se na zaista toplom gostoprimstvu u uslovima u kojima na makedonskoj političkoj sceni imamo poprilično složenu situaciju. Međutim, ova inicijativa jeste zaista važna, tako da ne možemo da sebi dozvolimo da budemo odsutni sa ovog sastanka tri zemlje. Jedina održiva dugoročna vizija za stabilan pobednički Balkan jeste ta gde su granice od manjeg značaja ili čak da nemaju nikakvog značaja. One jesu za razvoj, zaista za razvoj Balkana u okviru ove inicijative. To predstavlja veliki korak u napred ka postizanju ove evropske vizije Balkana bez granica. Jedan od osnivača Evropske unije, Šuman i njegova vizija koja je predstavljena u konkretnim koracima, znači da je solidarnost osnov za buduću integraciju, znači da moramo da se brinemo jedni od drugima onako kako se brinemo o samom sebi i to inicijativa zapravo jeste usmerena baš ka ovome da gradimo solidarnost tako što ćemo razvijati i uspostavljati jedinstveno regionalno tržište na kom će biti slobodan protok ljudi, robe i usluga. To je tranzicija ka zelenoj ekonomiji i da jedni drugima pomažemo kada se suočavamo sa prirodnim katastrofama. Nezavisno jedno od drugog, Evropska banka za obnovu i razvoj i Svetska banka kažu da će BDP svake zemlje biti povećan za 10% u poređenju sa nivom pre pandemije. Prevazilaženje ekonomskog jaza je veoma važno u kontekstu izgleda evropskih integracija za sam region, kada je reč o građanima naše tri zemlje i svih zemalja na Zapadnom Balkanu, na kraju krajeva, zaista bi velik ki benefit bio to ako li bismo eliminisali trgovinske prepreke i time učinili region daleko privlačnim za strana ulaganja. Posmatrano sa stanovišta država članica Evropske unije, što bolje mi budemo sarađivali u regionu, više ćemo moći da ih ubedimo da smo mi region koji neće da uveze probleme, već da smo region koji proizvodi i daje rešenja, strani i sozdavanje zajednička sobstvenost nad rezultatima. Jačanje samoj izdrživosti regiona jeste moguće samo ako smo mi ti koji smo zaduženi za rezultate. Za mene je ovo bilo prvo iskustvo da imam direktno iskustvo sa predstavnicima uspešnih kompanija iz tri zemlje i sa predstavnicima privrednih komora. Imali smo otvoren, iskren razgovor i za mene je zaista ovo bilo izuzetno poučno. Naprimer, makedonska kompanija koja uvozi iz Srbije, a potom izvozi u Srbiju, gubi oko tri nedelje čekajući na odobrenje od nacionalnih laboratorija od
Агенција за фитосанитарна питања и безбедност хране. Упркос чињеници да две суседне пријателске земље имају споразум који предвиђа да ће бити доволно било лабораторија да во Србија, било во нашата нека храна, прехрабени производ, или да роба треба да има само одобрење једне лабораторије, било да је то македонска или српска. Стога, сматрам да смо направили нацрт једног веома конкретног плана да бисмо превазишли ове недостатке које смо видели током ове споре интеграције. Ми смо исказали политичку волју ту да то урадимо и постоје услови да се ова политичка волја преточи у законодавна решења, што значи у међународне споразуме. Оно што oni sporazume koji nam nedostaju i mislim da smo se ovim već pozabavili i sa fokusom na implementaciju. Tako da na našem sastanku koji će biti krajem decembra u Tirani, mi želimo da objavimo veliki broj pobeda, uključujući rješenje za probleme koje sam malo prepomenuo. Što više pobeda budemo izvojevali zajedno, time će ta inicijativa postati privlačnija za druge zemlje našeg regiona. Inkluzivnost je veoma važna. Ona je veoma važna zato što time inicijativa ostaje otvorena za sve regionalne zemlje i verujem da što odlučni mi budemo u upravljanju iskoraka, ovo će inicijativu učiniti privlačnijom. I svojime jasno kažuvame i zaista i onda će bez ikakvih rezervi koje bi neke druge zemlje mogli imati danas posmatraju dokumentima koji su usvojeni na ovom sastanku, rekli smo da je regionalna saradnja nije alternativa evropskim integracijama. Regionalna saradnja i saradnja služe u svrhu evropskih integracija, ali ne bi bilo za nas zaista razumljivo ako bismo u uslovima poljuljane evropske ideje samo stajali sa strane i ne preduzimali ništa. Naprotiv, moramo da delamo, moramo da činimo napore što će nas činiti ubedljivima u očima Evropske unije.